Postoje priče, legende, svedočenja iz druge, treće ruke koje smo svi mi bar jednom u životu čuli. Priče o mestima, kućama, zamkovima, šumama, gde se dešavaju neke čudne, zastrašujuće i neobjašnjive stvari. Priče koje uvek tvrde da je neko nešto video, nešto osetio ili da se na tom određenom mestu u određen sat dešavaju događaji za koje objašnjenja nema. Narod takva mesta jednostavno zove ukletim. Ovo je priča o njima. Čovek je, i pored svih civilizacijskih opnje koje je tokom istorije oko sebe stvorio, još uvek instinktivno biće. A taj instinkt ga ponekad na određenim mestima upozorava da će se nešto desiti. Nešto loše po njega. Zato se ta mesta zaobilaze, izbegavaju, napuštaju. Ali ono što ostaje je šapet koji se prenosi od čoveka do čoveka, iz godine u godinu, vekovima. Sve dok ne postane legenda. Legenda o ukletim mestima. Srbija je jedno čudo od zemlje. Tih mesta ukletih ima malte ne na svakom koraku, gde god se okrenete. Što je najgore, mi uglavnom pričamo o nekim velikim misterijama, čudima, ukletim mestima, prokletstvima, a kada biste malo zašli u bilo koje predgrađe, bilo kog grada i Beograda i ovih većih gradova, stalno postoje ta neka mala ukleta mesta. Ajde da ne prolazimo ovud, ajde da zaobiđemo ovo drvo, ajde da preskočimo ovaj jarak, bolje je tako. Ljudi se sujeverjem brane od svakodnevice i to je sasvim normalno. Srbija je imala tešku istoriju i zbog te teške istorije smo morali sebi da napravimo neki izlaz, a napravili smo ga kroz to što, eto, verujemo u magiju, u čuda, u to da će se nešto desiti, promeniti, da jedan potez ili pogrešan korak može da promeni vašu sudbinu. To je sudbina ovakvih naroda kao što je srpski. Ukleta mesta u Srbiji, ako baš moram da ih kategorizujem na neki način, možemo da ih odvojimo ovako. Znači, postoje ukleti objekti. To su uklete kuće. Bio sam u jednoj kući u Leskovcu koja je navodno ukleta. Ukleti dvorci. Imate čuveno kapetanovo za koje se zna šta se sve tamo dešavalo, grof Bela i ostalo. Imamo vodenice čuvene, Sava Savanović i vampiri, odakle je zapravo sve i počelo. Imamo ukleto drveće, uklete biljke, znači ukletu prirodu, da to tako nazovem. Ima fenomenalnih mesta u Timočkoj krajini i uopšte u Homolju, tih izvora nekih u kojima ne sme da se pije voda, samo meštani znaju šta smeju i gde smeju da uzimaju. Imamo uklete ljude. Imamo neke ljude koji su vrlo neobični, koji žive po Srbiji, ni vi ni ja ne znamo za njih i nismo čuli za njih, ali je susret sa njima jedno potpuno nezaboravno iskustvo za koje ja recimo ne bih volao da mi se ponavlja, a desilo mi se. Imamo po Srbiji čudovišta, recimo u Borskom jezeru postoji čudovište. Tako da, jako je teško kategorizovati ukleta mesta. Znači, sam reč ukleto mesto, govorim, imamo i Rimski bunar u Beogradu, koji je uklet na neki način. I mislim da dosta prokletstva smo navukli na sebe u onih komunističkih godina kada se nismo bavili verom i Srbijom, nego smo se bavili nekim drugim stvarima. Stepojevac. Broj stanovnika 2564 po poslednjem popisu. Nadomak Lazarevca, naizgled varoš kao i svaka druga. Ali postoji jedna zanimljiva, prilično zastrašujuća i politikom obojana urbana legenda koja je novijeg datuma. I sa njom ćemo započeti naše istraživanje ukletih mesta Srbije. Stepojevac je jedna jako zanimljiva priča koja nas vodi malo i u ono komunističko vreme,
47. 8. vreme izgradnje, kada je uopšte sve što je vezano za srpstvo i za veru bilo proganjano i gurnuto u drugi plan, pa se nije vodilo računa čak ni o spomenicima, ni o onom najosnovnijem što čini neku veru. Te neke 48. 9. ja sam o tome pisao takođe mnogo davno. Negde sam iskopao tu priču. Trebalo je da se pravi dom kulture u Stepojevcu, kao što se pravi u to vreme u svim gradovima Srbije, obavezno nije bilo grada i sada ga nema bez doma kulture, to je tada počelo da se radi tako masovno. Naravno, trebalo je građevinskog materijala, a okolina Stepojevca nije, ne obilo je baš tim kamenolomima i ostalim, i onda mi je bilo teško da dovlače kamen. Ima jedan kamenolom koji je možda 50 km daleko i nekom genijalnom partijskom sekretaru u tom trenutku je palo na pamet da može da iskoristi nadgrobne spomenike iz obližnjeg staroslovenskog groblja koje je tu na nekoliko kilometara od centra Stepojevca. Ja znam iz priče. Moj otac je rođen 906. ovde. I on je meni pričao da su sa volovima vadili spomenje i doterivali ovde u domu. Takav je sistem bio, one vlasti, mnogi nisu smeli da se bune ili znaju šta će im biti. Svi su tragično završili. Svi. Postoji neko prokletstvo. Neko prokletstvo postoji koje mi, hrišćani, ne možemo da samo pričamo. U samom toku gradnje poginuo je jedan od radnika. U tom trenutku je jedan, ne mogu setim imena, meštanin koji upozoravao šta će se desiti, rekao da će dom kulture biti proklet i da će se tu dešavati nesreće sve do onog trenutka dok ne bude namiren broj spomenika koji su uskrnavljeni tom prilikom. Kada je dom kulture završen, umeđu vremenu je tu napravljena Ibarska magistrala koja prolazi tuda. Kad je to napravljeno, počele se događaju čudne saobraćajne nesreće vrlo blizu Stepojevca. Ljudi su to odmah naravno povezali sa prokletstvom koje je taj neki izgovorio dok se gradio dom kulture. Navodno, broj je namiren isto pre nekoliko godina, tako da više tu nema toliko nesreća. Živopisno selo Bistrica smestilo se u Braničevskom okrugu na samo 10 km od Petrovca na Mlavi. Iznenađuje da ovo pitomo selo krije možda jedno od najjezivijih ukletih mesta u Srbiji. Naš prvi svedok je Tomašević Miladin. Ovo je priča o ukletom mostu u selu Bistrica. Ja ništa nisam primetio, ali čuo sam od drugih ljudi. Moj otac, on je bio tu kod kuće, a ja nisam bio tu kod kuće, po poslova sam je bio ja na stranu, radio sam, znate. I Dragan, taj učitelj što je bio tu, učio te đace, on je davao neke ispite. Pošao rano na autobus, onda nisu bili kola, nije imao niki, to je bilo davno, pre više od 40 godina. I on je pošao i kad je došao do ovoga mosta, čuo je vrisak i slepkanje po vode. Znaš, slepkanje i on se uplaši čovek i vrati se i Čale zvao Milenko. Alo Milenko, alo Milenko, pozvao ga tamo dva, tri puta, ova se probudi i izađe bre, kaže, ja ne mogu da prođem. Do mosta sam došao, kaže, i ne mogu više, kaže, to je vrisak pod mostem, to su džagor, to je čudo jedno, ja ne znam šta da radim. Ajde, kad idemo da vidimo, moj otac veli. I kad su došli ovde, sve se stišalo, nema ništa. On je produžio put i otišao na autobus. Čudni događaji vezani za most ponekad su se povezivali sa tragičnim
i iznenadnim smrtima meštana. Ovo je iskustvo Mitrović Milorad. U malo, gde idem od Burazera, preko polja, pa idem ovamo kući. I odem kod njega, uveče, prvi mrak, ja sedim, gledamo televizor, pa i zapričamo se, pa pođem nekad u 10-11 sati. Kad ja vam goru u kafanu, sedeo ovaj pokojni Mika Švabić, on je bio zidar, i ovaj što je živ, Bača Mirko, zove se. I mi pođemo pešice i ajde ovamo ovim preko polja da idemo i kad dolazimo ispod mosta. Mi, kad smo prešli taj most, stanemo da zapalimo cigare, ali bili su paljači na benzin, nisu bili ovi. Kresneš, on ugasi vetar, kresneš, ugasi, šibicu ugasi. Mi se skupimo svi trojice, pa zaklonimo da, evo, upali smo cigare i čuje se glas od tog mosta, od ožgo, kao iz neke bačve i iz nekog, tako tup. Hej! Pa postoji, pa drugi put. Hej! I taj pokojni Švabić. Šta je? I samo čekaj, tu šta ja uradi? Šta? Nisam trebao da se javim. Ništa, mi polako izađemo tu brdaši, udarimo posle gore na selo. Nije prošlo mesec dana i on pogine u Kamenovu kod igrališta. Išao motorom i stao, uvozio ga jedan motorom i on siđe sa motora, onaj naiđe kamionom i ubije ga. Most u selu Bistrica seljani zaobilaze. Životinje ga se plaše i odbijaju da pređu na drugu stranu. Samo najhrabriji se usuđuju, i to kad su u društvu, da pređu most noću. Jer može im se desiti ono što se desilo ocu Stefanović Duška, koji nam priča sledeću priču. Moj pradeda mi je pričao da se dešavale čudne stvari, ne samo on, tu svi meštani ovog sela Bistrice pričaju da tu kod tog mosta se dešavaju čudne stvari, viđaju se, priviđaju se. Meni je moj deda pričao kad je pošao jednom sa zapregama, sa kravama i kolima, jer tada su bili poterani nešto na pijac, neku svinju, ne znam kako mi je on to pričao, kako se ja sećam. I kad je došao baš ovde ispred ovog mosta, on je pogledao svadba cela, mlada, mladoženja, kumovi. I on je, kad je on stao, oni su ga zaustavili, normalno, izašao je onaj sa bardakom, sa rakijom, da mu ponudi da popije u zdravlje mladencima.
kada se deda prekrstio i kad je uzeo taj bardak u ruku i kada se prekrstio, umesto bardaka je držao konjsku glavu u ruci, jer oni kad su mu dali, oni mislili da je bardak normalno da navije rakiju. Kad se prekrstio, on pogledao konjska glava. Odjednom je nestali su, ni mladenci, niko, ni muzika, nema ništa. Ja sam vozio biciklu, išao sam s motiva, humorske motive se održavaju u Kučeve svake godine. I bili smo na motive, pa smo došli autobusom do Petrovca, pa od Petrovca smo došli biciklama pošli, ja još jedan drugar. I dođemo, pođemo od Petrovcu pola 12. Tu na krivini zaspim. Vozim biciklu i zaspao sam, još nije bio asfalt, nije bilo ništa. Prošao sam i izašao sam ovde do prvih kuća, tu sam se probudio, čovjek je spavao. Ja sam spavao, a on je vozio za mnom biciklu, ja sam imao svetlo na biciklu, a on nije imao svetlo. Kad sam izašao gore, ja ga zovem, on je tu na mostu, ja sam stigao već kod prvih kuća. Kaže, gde si bre, rekao, već sam kod prvih kuća, a ti, kaže, ja sam sad na mostu. Rekao, ja sam spavao, ja ne znam, ništa nisam osetio, nisam ništa ni vidio, ni ništa. Pa kako si se spavao, vozio si biciklu, još most drven bio, nije imao ograda, nije imalo ništa na mostu. Pa kaže, kako? To je tako, vidi. Zaspao sam, znam gde sam okrećao biciklu, sve znam gde i preko rupa sam prolazio, nije bio asfalt. I voda imala u rupa onih, što to sam vozio biciklu kao da, je, da sam gledao, nije da nedavno. Zaspao sam i znam da sam zaspao i kad sam došao gore, ja sam se probudio. Išlo se ranije za Petrovac, kad je postojao stari pijac kod vojske, ovamo gde je garnizon bio. Polazilo se u 4 sata, terale se krave, kola, ko ima konje, on je išao s konjima. Dođe tu, dešavalo se, kaže, ko ide s konjima, stane konj, kaže, i samo švrče levo, desno, hoće da, a napred nikako. Gazda se seti, prekrsti se i konj kaže prođe, ali kad prođe, on ne staje uopšte, toliko se plaši, kaže jo, krave stanu tako isto, on je stoka najpre vidi. Poznati autor i novinar Aleksandar Saša Ignjatović ispitao je šta seljani misle, zbog čega je most ukrut. Evo šta je saznao. Postoji legenda da je sve počelo na tom mostu tako što je tu stradao jedan zatvorenik koga su iz sela Bistrica vodili u Petrovac na Mlavi u zatvor. On je na tom mostu pokušao da pobegne kroz neko šiblje, žbunje u tu reku, međutim, stražari su ga ubili na tom mestu, a kažu da su njegove zadnje reči bile, da bude bilo prokleto ovo selo i ovaj most pod kojim sam ubijen, i od tada je počelo da se dešava svašta, da se noću čuju neki lanci kako zvekeću, da se pojavljaju neke čudne utvare i ljudi su počeli da se plaše tog mesta i to se nadogradilo na tu legendu. A kažem, mislim da je to jedno od onih mesta, tih čvorišta energije, gde se inače dešavaju čudne stvari, pa još uz ovako jednu dobru, fino spakovanu legendu, onako kako srpski narod ume da to u svojim narodnim umotvorinama ove sredi, dobili smo jedno stvarno čudotvorno mesto.
Aleksandar je godinama kao novinar proučavao neobične legende i pojave u našem narodu, pokušavajući da odvoji ono zrnce istine i verodostojnosti od slojeva nanesenih sujeve. Ni slutio nije da će uskoro i sam postati junak događaja koji su bili tema njegovih novinskih članaka. Ovo je njegova priča o mostu u selu Bistrice. Priča o mostu i selu Bistrica je jedna od zanimljivih priča na koje sam naišao u svom istraživanju tih nadprirodnih pojava po Srbiji. Radio sam je negde 90-ih godina. Čuo sam od meštana sela Bistrica i Petrovca na Mlavi da se tu na mostu dešavaju neobične pojave, da se konji plaše, da se motori automobila i motora gase na tom mostu. Nisam mogao naravno da verujem u to i kao što obično istraživači rade, otišao sam da proverim, bio sam zajedno sa svojim bratancem, išli smo nekim mojim starim autom. Otišli smo negde oko ponoći, smo hteli da pređemo taj most koji zapravo povezuje Bistricu sa ostatkom sveta, kako bi se reklo. Međutim, auto nam se na sred mosta ugasio. Jednostavno nisam mogao da verujem, razmišljao sam o tome kako je sad ono potpuno glupa situacija. Probao sam da upalim auto jer sam mislio da sam refleksno možda podigao nogu sa gasa pa se ugasio auto ili tako nešto. Međutim, auto nije hteo da upali, potpuno mrtav onako. Izašli smo, prvo iznenađenje je bilo što je, iako je bio jul mesec i vrela noć, napolju je bilo užasno hladno i ispod mosta se podiza onaj oblak pare ili dima ili nečega već što je davalo sablasnu notu čitavoj toj situaciji. Ja sam se trudio naravno zbog njega da budem ono odrastao i da mu držim strah. Zajedno smo gurali auto sa mosta i sad auto koji je jedan od lakših, kažem, mali auto, tako nazvali smo ga, jedva izgurali sa tog mosta. Čim smo sišli sa mosta, sve se vratilo u normalu, temperatura je ponovo bila normalna, ja sam seo u auto i upalio ga bez ikakvih problema i vratili smo se za Petrovac na Mlavi, odakle smo krenuli nekim potpuno drugim sporednim putem, 20 km, samo da se ne vraćamo ponovo preko tog mosta. Verovali mi ili ne, jednu stvar ne možemo da ignorišemo. Legende o ukletim mestima postale su svakodnevni deo našeg urbanog folklora. One postoje, prepričavaju se i bogate novim iskustvima. Utiskuju se u našu svest kao pokušaj da se da odgovor na ono što još uvek ne znamo ili što ne umemo da objasnimo. To je bilo 80. godina prošlog veka. Slavili su ovde ljudi, nikoda mi smo nosili panaju. Uleli da to osvešta sveštenik. Kad je mrak nastao, on je stigao, pojavio se, osveštao nam je to panaju. I mi smo krenuli pešice. Odavde često ljudi voze drva na pijacu u Valjevu. Znači, ovde su ogromne šume, seča drva i tu su ljudi odlazili, prodavali na pijaci u Valjevu drva. I kad se u povratku vraćali, mi smo njih sustigli. Oni su se vratili s kolima. I ušao sam jedna kola, jedan koga ja poznam, pitao ga, sednem, kaže, sedi. I kad sam trebao da siđem blizu Mravinjaca, na jedan kilometar, dva. Ja sam sišao tu i svi smo sišli, ovi moji koji su išli, i oni su se vozili drugim kolima. Kad sam ja pogledao, nema im jedne piroćanke. Šta ću? Ja sam pešačio po zimi ono i poišao bos. Kad sam došao kući, kaže mojim, mom ocu i majci bili, kaže, idi traži, kako znaš. Ovi mene insteli, ovi koji sa mnom išli, njih šest, kaže, ajmo,
Bilo je negde oko 11, pola 12. Krenemo, ajde, peške dole, bilo je možda, dok smo došli, pola 1. Oni pevaju. Usput idu i pevaju. Ja čujem neke ide i iza njih zvuke. Strašno je neke urlike. Kaže njima, sačekajte, sam te nešto se čuje. Stena jedna ispred nas je bila jedno 150 metara. Stena ogromna, velika u toj steni. To je se, to zavijeva 300 glasova. Strašno izgledalo. Kao vukovi, pa onda kao neke ptice strašne, kao neka čudevenija. To je se toliko deralo da je to strašno. Ja take zvuke nikad do sad nisam čuo i sad i nisam čuo koji su. Svi možu da posvedoče. Oni stadoše, slušaju, kaže, biži, pobegnem, biži, sve jedan zadnji. Dođem u moje kući, ja pričam, otac mu kaže, ja idem da tražim. Gde si išao iz kola, ja mu pričam, tu blizu stene, to gde se čulo. On krene oko jedan sat po ponoći, uzme pušku i moje pušku. I ode, i donio je cipelu. Našao je, kaže, ništa čuo, on nije, a mi smo svi to čuli. A ne samo ja, svi su živi ovi, danas može da svedoči. Čuo sam, poslije. Kad smo mi to pričali, tu se predviđa po tom stenu svašta. Svašta. Evo, moj rođeni brat. Putovo je sa jednim konjskim kolima, sa jednim čovekom. U Valjevo i kupili namenice. I pošli, bile su vrućine. I oni su legli tu blizu te stene da se odmaraju. Oni su, kaže, čuli ponovo. Noći, to je se oko ponoći. Isto neke čudevenja. Zvuke to, isto, slične tim. I oni su čuli to, posle 5 godina toga. Tu je kod te stene umro čovek jedan, smrzao se. Išao je pre, on je radio u mesnoj kancelariji Leskovice. I putovo je sa jednim, bio je veliki sneg i došli su, pili vode, ima voda blizu stene, te česma. Rovačka piše česma. I on je na licu mesta umro. Znači, nešto se tu svi kažu predviđa. Tu ne sme svak sam da ide sad, evo sad. Sad se tu plaše, ja ne bi smeo tu proći, nema sile noćas. Da mi neko kaže 12 sati noći, ajde idi, ne. Jeli, tu je strašno. To jesu priče o određenim mestima i događajima, ali istovremeno one, za ono ko zna da sluša, kazuju nešto važno o našim strahovima, slutnjama, nadama. Nešto važno o nama samim. Zato je tako važno da ih čujemo. Zato je tako važno da ih prenosimo, makar i šapat. Ljudi u ruralnim sredinama još uvijek žive verujući u njegovo postojanje. Ali vampir za ove ljude nije bledi i rafinirani džentlmen. I tad sam shvatio da nije šala nikakva, krenuo sam da trčim. Već nešto divlje i nekontrolisano.